Pozdrav svima, u ovoj lekciji želimo da rešimo integral od 1 plus koren iz x kroz 1 plus x dx. Vidimo da ovde ovo koren iz x nam smeta, pa ćemo da uvedemo neku smenu tog korena odmah da se rešimo. Dakle, uvodimo neku smenu, reći ćemo da je to koren iz x jednako t. Odnosno, drugim rečima, x će biti jednako t na kvadrat. I sad ovo kad diferenciramo, dobit ćemo da je dx jednako 2t dt. I to sad krenemo da zamenjujemo u ovom našem integralu. Znači imat ćemo integral od 1 plus, umjesto koren iz x pišemo t, a dole ćemo imati 1 plus, umjesto x pišemo t na kvadrat, umjesto dx pišemo 2t dt. To je sada dalje jednako. Mi ovu dvojku koja se nalazi ovde možemo da izbacimo ispred integrala jer ne utiče na rezultat, a ovo t koje nam je ovde ostalo možemo gore da množimo sa ovom jedinicom i sa ovim t. T puta 1 bit će t i t puta t bit će t na kvadrat, a dole imamo 1 plus t na kvadrat dt. E sad je ideja da ovaj integral razdvojimo na dva integrala. Imaćemo da je to jednako dva integrala, pa prvo uzmemo ovaj deo ovde. Znači prvi integral će biti t kroz 1 plus t na kvadrat dt, a drugi će biti 2 puta integral od t na kvadrat kroz 1 plus t na kvadrat dt. To je sada dalje jednako. Kod ovog prvog integrala ovde uvodimo još jednu smenu. Uzet ćemo da je neko drugo slovo, recimo uzet ćemo da je ovaj ceo donji deo 1 plus t na kvadrat jednak nekom novom slovu, recimo slovu m. Pa sad diferenciramo, izvod od jedinice je 0, izvod od t na kvadrat je 2t, znači imat ćemo 2t dt da je jednako dm, odnosno samo dt odavde kad izrazimo, dobro, u stvari može da ostane, ajmo podelimo ovako jednačinu sa 2 pa da vidimo čemu je jednako t dt. T dt će biti jednako 1 polovina dm. Zašto ćemo to da uradimo? U stvari možemo i celo ovo 2t dt da sačuvamo jer imamo dvojku, imamo t, imamo dt. Malo slabije gledam, ali nema veze. Znači ova 3 će nam zapravo biti dm. Šta mi zapravo ovde dakle imamo? Imaćemo integral, gore će biti dm, a dole ovo 1 plus t na kvadrat menjamo sa m plus. A kod ovog drugog integrala ćemo uzeti, dodat ćemo jedinicu gore, pa će gore biti 1 plus t na kvadrat, ali također ćemo i oduzeti jedinicu, znači dodam jedinicu, oduzmem jedinicu, ništa se ne menja. Dole prepisujemo 1 plus t na kvadrat dt, to je sada dalje jednako. Integral od dm kroz m, to je tablični i on je jednak ln apsolutna vrednost od m plus, a ovo opet podelimo na dva integrala. Prvi integral će biti, uzmemo ovo da bude prvo, znači bit će 1 plus t na kvadrat kroz 1 plus t na kvadrat dt, minus ovaj, prepisujemo ovu dvojku, prepisujemo integral od 1 kroz 1 plus t na kvadrat dt. To je sada dalje jednako. Sada vraćamo ovu smenu, ln od, mi smo m napisali da je jednako 1 plus t na kvadrat. Dakle, vratili smo tu smenu, plus, ovde pokratimo 1 plus t na kvadrat, 1 plus t na kvadrat sa 1 plus t na kvadrat i praktično ostane da je to 2 integrala od 1 ili 2 integrala od dt minus, a ovo je tablični integral i jednak je arcus tangensu, znači to će biti jednako minus 2 arcus tangens t i plus neka konstanta c. Ajmo sada da vratimo samo ove konstante ovde, dakle ovde ovo t što imamo, zapravo ga vraćamo i imat ćemo da će to biti jednako ln od 1 plus x. Nema potrebe više da pišemo apsolutnu vrednost, pošto ovde je 1 plus t na kvadrat uvek bilo pozitivno, plus ovde imamo 2 integrala od dt, to će biti 2t i minus 2 arcus tangens, umesto da pišemo t, napisat ćemo koren iz x i plus konstanta c. To je dalje jednako ln od 1 plus x plus 2t, umjesto ovog t pišemo koren iz x, znači bit će 2 koren iz x i minus 2 arcus tangens koren iz x i plus konstanta c, i time smo rešili ovaj naš zadatak.
to je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.